Pozdrav svim ljudi, ja sam Mario, dobrodošli u novu epizodu vašeg omiljenog serijala Smešna dopisivanja i ispale. Neću uopšte da dužim nešto puno, samo hoću da kažem da svi koji još uvijek niste subscribe-ovali na kanal i koji me niste zapratili na Instagramu, jeste dobro? Mislim, šta vam je? A mi sad možemo krenemo na video. Sin pita Ćaleta, hoćeš li više prestati? Sa čim? Pa sa tim tvojim glupim forama. Shvati već jednom da ti ne znaš napraviti dobru šalu. Pa napravio sam tebe. Okej, meni je iskreno ekstra ova fora, tako da druže ne bih se složio sa tobom, mislim da te Ćale ukanalio bukvalno. Kako je bilo u školi? Profesor je postavio pitanje i samo sam ja digao ruku. Bravo sine, koje je bilo pitanje? Ko je razbio prozor? Ovo je mudelja, ne ovi klinci koji danas, razumeš, ukradu kredu, sunđer ili naprave neku glupost u školi i onda dođe profesor i pita ceo razred ko je napravio ovo sranje, a taj koji je napravio to sakrije se onako, nema ga nigde druže. To nisu prave face, ovo je faca, kad neko pita ko je napravio ovaj digne dva prsta. Pusti sad decu, moraš prvo da se udaš. A šta ako rodim ružnu decu? Zavolet ćeš ih kao ja tebe. Okej, ne znam šta da kažem na ovo. Brate, moja riba je lažovčina, ostavit će. Stvarno, zašto? Rekla mi je da je spavala sa sestrom sinoć. Pa šta je tu čudno, brate, pa sestre su. Ali ja sam je spavao sa sestrom sinoć, kapiraš? Jebote, koji lažov. Da, ovaj lik se smorio što ga je devojka lagala da je spavala sa sestrom, ko zna gde je spavala, a on je baš spavao sa njenom sestrom. Da, pa to nije nikakav problem, da, ni uopšte nije problem što on spavao sa njenom sestrom. Najveći problem je što je njega devojka slagala da je spavala sa sestrom, a nije. Bukvalno šta se ovde dešava? Kralju, vidio sam ti curu sa nekim dečkom kod nove pizzerije. Molim, nova pizzerija se otvorila. Kralju. Da, ovom liku ili ova devojka ne znači ništa, možda je bila samo na jednu noć ili nešto tako, uglavnom verovatno mu ne znači ništa, ili toliko voli pizzu, brate, ko ninja kornjače, razumeš? Dečko piše devojci, ima jedna cura koja mi se sviđa, mislim da sam zaljubljen u nju, ali kako da joj kažem? Ajde, pritrpi to i reci joj. Okej, zaljubljen sam u tebe, eto. Haha, slatko što vežbaš sa mnom, ali moraš njoj reći i to odmah. Pa upravo sam to učinio. OMG, ozbiljno, kako je prošlo, jel išta odgovorila OMG? Ne znam da li se ona pravi da je glupa pa izbegava kao odgovor ili je stvarno glupa. Nadam se da su samo žlijezde. Ne daj Bože šta gore. Neću se predati što god me čeka. Ali ti ne možeš dobiti rak sise. Zašto ne bi mogla? Zato što nemaš sisa. Dobro, mislim, realno dobra je fora. Mislim, samo meni, jel? Moram ti nešto reći. Šta? Jako veliku tajnu. Koju? Smanjile se penzija, poskupelo gorivo. Znaš šta je Bog rekao pametnim ljudima? Šta? Pa da si pametna razumela bi. Jedi go, dobro, mislim, okej, ovo je dobra fora. Ništa ono sad specijalno, ali realno je ukanalio. Koji program na veš mašini treba da koristim kako bih oprao majicu? Jel pamuk ili sintetika? Ne znam, pa šta piše na majici? Ćuti dok te karam. Okej, imamo još jednu veoma pametnu osobu, ali dobro. A muža nemaš ti? Ne, slobodna si ti. Pa recimo, jesi ili ne jesi ti? Ne razumem te. Jer si sobonda ti ili nisi ti? Ja sam. Može li neko samo da mi objasni šta se ovde dešava? Pošto ovaj baj je toliko nepismen, druže, da sobonda i ne jesi ti, jesi, ovde ja ništa ne razumem. Pogotovo u reč sobonda. Znači, katastrofa. Emir je kreirao grupu Roštilj. Ljudi, Roštilj je kod mene. Vedo, joj kako sam se poželio, jedva čekam da se sastanemo i raspušemo uz koje je hladno. Ima li neko da je vegetarijanac? Amra, imam ja, baš i srce što pitaš. Amra je uklonjena iz grupe. Gde ćeš ti vegetarijanko s nama na roštilj, si ti normalna bre. Marš odavde. Aj ti prvo nauči pisat. Znam pisat, care. Ne bih rekla. Ne bih. Da, to je ono kada je neka osoba nepismena, a definitivno voli da pametuje drugima. To vam je to. Gramatičari. Sine, popni se u dnevnu sobu, kupila sam ti govno. To je govno, majko, a ne torta po 100 put. Pa dobro, okej, ajde da razumemo ono roditelji, mislim, stara generacija. Šta reći, mislim, ne može čovjek da se naljuti kad dobije ovakvu poruku, kad znaš da je od tvoje majke ili oca koji ono, jebi ga, nisu navikli da koriste ove smajlije, tako da pogreši čovjek. I to bi bilo to ljudi za ovu epizodu. Ako vam se svidjela, a znam da jeste, kao i svaka epizoda, razvalite taj like.
Svi koji ste novi, pretplatite se na kanal, ali pre nego što završim ovaj video, pozdrav ili shoutout u ovom klipu dobija Tadija, VP Serbian. Hvala ti puno, legendo, što pratiš svaki moj video i što si uključio zvonce i što si deo familije. Ako i vi želite pozdrav, sve što treba da uradite jeste da ste subscribe-ovani na kanal, da uključite zvonce i komentarišete kad završite. A mi se onda vidimo već u sljedećem videu. Ćao!